Kosta brano ima sliku Čerke, da li ćemo ona donati sreću? Raul Garcia i Robles, Raul Garcia, majstor. Majstor je uvek majstor i to se nikada neće promeniti kako je lagano prevario Robles. Ovo nije panjenka, nije klasična panjenka, ali kako lagano. Sad će kada golman krene, onda samo plasira loptu preko njega. Veoma sigurno, veoma smireno. Ukoliko Bilbao dobije ovo, jasno je ko je junak. Na redu je Mandi. Simon važi za neko ko jako dobro vlade rani penale. Ali znate za onu staru, sada već, da igrač može da promaši, a ne golman da odbrani, odnosno se golman ne pita mnogo, kao i u ovoj situaciji. Simon je pogodio stranu, to nije bilo dovoljno. Novak je počeo utakmicu sa kapitenskom trakom oko ruke. Pogađa ovde malu mrežu. Ovoga koji će nam dati najbolji odgovor na pitanje da li je Simon mogao da lopte, svakako nije. Kako je pogodio Alžirac? Na redu je Williams. Mala igra živaca, sada Robles pokušava da omete i Njakija. Delo je mirno i Njaki Williams. Dugačak zalet, Williams, i on jako lepo i efikasno i efektno. 2-1 vodi Bilbao. I on je sačekao da Robles krene ranije. I samo plasira loptu. Ovako se šutira penal. Sigurnije teško da može. Na redu je Sergio Canales. I on spada među one sigurne penalđije. Canales i Simon brani gola Bilbao. Kako je poremetio tajming Canalesa ovom petljom po golini. To je naravno dozvoljeno. Bitno je samo da je par jedna noga na golini ili u golu. Ali je Canales čekao, čekao i čekao Simona da krene. On je ostao na sredini i lagano odbranio ovaj šut. Rekao sam, odličan je golman u ovakvim situacijama kada je potrebno odbraniti penal. Ona i Simon. Sada velika prednost za Bilbao. Može biti veće nakon ove treće serije. Morsiljo. Jedan od mlađih, da li ima hrabrosti? Morsiljo! I hrabrosti i sigurnosti ima. Ide Bilbao prvi put na plus dva. Penal. On nije čekao golman, on je pogodio raštu. Tri savršena penala izveli su igrači Bilbao, što samo povećava pritisak sada na Juanmija. To koliko ne da gol, teško da Bilbao može da se izvući iz ove situacije. Juanmi, Simon, Juanmi po sredini! Brani Simon i ovo! Pored Raula Garcije, junak broj 2 bit će golman Bilbao, po svemu sudeći Unai i Simon. Dva puta su htjeli po sredini da pogode igrači Betisa. I dva puta je Simon pokazao kako izgleda kada je golman strpljiv. Ovo je očajan penal. Meč lopta broj 1. Ima je Juri. Da li može Robles konačno da bude blizu neke lopte? Nije ovoj situaciji se ne pita mnogo, da li je kraj? Juri i Robles. Kreće Juri i pogađa! Bilbao ide nakon velike drame i pera serije u polufinale Kupa Kralja. Bilbao nastavlja pohod ka 24. trofeju u najmasovnijem španskom takmičenju. Bilbao se priključio, svi vidjeli Levanteo i Barcelona.
vidimo i Munjaja koji zna da proslavi ovaj trijumf, jako nije bio u protokolu.